nauka kaže da je šah trening za um. Evo šahu danas razgovaram sa gospodinom Andrijom Jorgićem. On je predsjednik Šahovskog saveza Beograda i ujedno direktor časopisa Borba. Andrija, dobar dan, dobrodošli u podcast Mislim da je važno. Dobar dan, bolje vas našao i veliko mi je zadovoljstvo. Prvi put sam, nadam se ne i posljednji. Tamo posljednji. Da bude prvi u nizu i da danas pokušamo i ovu, ja volim da kažem, plemenitu i vitešku igru malo i vašim gledaocima da dočaramo na najbolji mogući način, pa možda da je učinimo i malo zanimljivijom nego što ona upravo jeste. Obavezno, šah uopšte nije dosadan, šah je vrlo zanimljiv, samo treba malo dublje ući i početi sa razmišljanjem, promatranjem i predviđanjem, naravno, nekih koraka. Pa to su one prave vrednosti da čovjek malo i razvijajući svoje vijuge, motoriku, koncentraciju, upravo ono, ja volim da kažem da je šah ponajmanje sport. Da. Najviše nauka. Mm-hmm. Nauka, kultura, tradicija. Pa jedino u šahu imamo i kad izgubite partiju, kao pravi vitez. Vi mislite da je šah isti lako? Pa naravno da nije. Ali ustane, pruži ruku protivniku, čestite na pobedi i ono što razmišlja pravi šahista što pre da mu se revanšira. Normalno. Tako da, koliko je star šah? Oko 2000 godina, jel? Da, to je, čak i ne postoji pravi podatak, ali znamo da je kolevka šaha Indija. Mm-hmm. I kažu da onda, recimo, umjesto ovih topova današnjih, oni su imali slonove. Da je figura bila slon. Mm-hmm. Tako da je to neki njihov zaštitni znak. To je lepo, ja sam i video neke šahovske table, imao sam priliku da prisustvujem nekim partijama koje su igrali Indijci i mogu slobodno da kažem da u ovom momentu oni imaju najviše velemajstora na svetu. Mnogo dolaze i ovde u Srbiju, vole da igraju šah, vole da posete Srbiju i na recimo sledećem turniru koji će biti, to je Srbija Open, već imamo 50 Indijaca koji su se prijavili da učestvuju na turniru, znači od toga 10 velemajstora. To je stvarno jedan veliki podatak i pravo da vam kažem, radujem se tom turniru. Odlično. Da li svako može da bude dobar šahista? Pa šta znači sada dobar šahista, ali svako može da igra šah. Mm-hmm. I recimo, nikada nije kasno i nikada nije rano. I ja volim da kažem da je recimo šah možda jedina igra, jedini sport, gde za istim stolom sede i onaj tinejdžer od 7 mm-hmm. godina i senior od 77. Igraju ravnopravnu partiju, bez ikakvih problema. To u drugim sportovima nemate priliku. Tako. Tako da i danas možda i taj online šah je doprineo da recimo sve mlađi postaju velemajstori. To je veliko zadovoljstvo, to ćemo baš onako da iskoristimo kao temu u ovoj emisiji, pre svega mladi i deca, jer kažu najbolje početi sa učenjem šaha oko četvrte godine života kada je mozak najotvoreniji za primanje novih informacija. Jeste. Je moguće? Ipak su oni mali, treba moguće, imati strategiju. Moguće, a dokaz tome, uh-huh. mi smo pre dve godine bili gosti u Jermeniji, i išli smo tamo, bili smo gosti Jermenskog saveza i njihove akademije šahovske, koja se zove Lao Petrosjan, po njihovom čuvenom šahisti, koji je bio jedno vreme i najbolji na svetu. I oni su sve potredili tome. I kao obaveza nastavni predmet, znači u osnovnom obrazovanju od 7. do 10. godine imaju šah. Pored jermenskog jezika, geografije, istorije. Bilo obavezni. Obavezan mm-hmm. predmet. I recimo, gde idu sada Jermeni? Nisu zadovoljni sa tim. Oni žele da idu i u predškolske ustanove. I upravo ovo o čemu pričate, da od četvrte godine su deca pokazala to osnovno interesovanje da slože figure, da prepoznaju boje, da te neke osnovne poteze već odigravaju i oni idu sa tim. A mi se nadamo da ćemo uspeti ovde u Srbiji da prepišemo bar deo kako Jermeni funkcionišu u osnovnom obrazovanju i da ćemo možda i mi za nekih možda ne odmah, ali recimo 5 do 10 godina da uspemo da motivišemo i naše ministarstvo i sve one koji su relevantni činioci u tome i da mi polako to uvodimo kao obavezan predmet u školu, ali ne zato da bi se sutra svi bavili šahom. Nije poenta u tome. Poenta je da igrajući šah, pre svega razvijući svoju motoriku, koncentraciju, vijuge, izrastaju, leva i desna hemisfera mozga se razvija. Izrastaju pre svega u dobre, pametne i plemenite ljude. A onda što kaže, neko će biti dobar voditelj, dobar novinar. Neko će biti fudbaler, neko će ostati u šahovskoj bazi, neko će biti naučnik. Da. Ali mislim da šah mnogo doprinosi tome. Ja se radujem tome i pravo da vam kažem, ako ne počnemo sa tim akcijama, nikada ih nećemo ni uraditi. Na dobrom smo putu. Znamo da i predsednik igra šah, da je strastveni šahista i mislim da će on dati svoj doprinos u tom pravcu. Mislim da je predsednik Vučić insistirao jedno vreme da se šah vrati u škole kao fakultativni predmet. Jeste, mi smo i uspeli. Izborni predmet. On je bio, recimo, do pre deseta godina je bilo nešto poput izbornog predmeta, mm-hmm. da kažemo, van nastavne aktivnosti, mm-hmm. da možete da izaberete šah i onda se to negdje izgubilo. Međutim, Šahovski savez Beograd i Šahovski savez Srbije
zajedno rade na tom projektu i mislim da ćemo uspeti, naravno uz podršku predsednika i opet kažem svih onih relevantnih činioca, da od septembra on će biti za peti, šesti razred, ali mi nismo zadovoljni sa tim. Mm-hmm. Hoćemo da idemo i ranije, već peti, šesti razred, već su deca opredeljena. Teško je da vi možete nekog šahistu sada motivišiti. Pa vi imate fenomenalne šahiste u sedmoj i osmoj godini. Pa evo ovde u zgradi borbe, pre 4-5 meseci, znači negde sredinom januara, mm-hmm. imali smo jedan turnir, novogodišnji turnir. I šta se desilo? Desilo se da je mali Leonid Ivanović iz Novog Sada, koji ima 8 godina. Da. Pobedio bugarskog velemajstora Popčeva koji ima 59 godina. I desilo se čudo. Iako ja pričam da oni mlađi uvek pobede da. Ili neretko pobede, to se ne dešava. A se desilo ovde kod nas i to je najmlađi učesnik koji je pobedio nekog velemajstora na svetu. Tako da, inače, Leonid fenomenalno igra šak, ima podršku svoje porodice i mislim da je on pravi primer i mnogoj deci posle njega koji su se možda i opredelili da upišu neke škole šaha. To je neki vanserijski talenat, jel? Pošto obično iskustvo pa vanserijski talenat bude ono što dominira. Jeste, ali s druge strane mislim da ga je malo velemajstor pocenio. Mm-hmm. I onda znate kad pocenite, a koncentracija, pa imate ono vreme, ima to i psihologije. Iako on je klinac da bi psihološki mogao da utiče na, na nekoga, ali svakako da je koncentracija ili dekoncentracija Popčeva doneli pobedu Leonidu i ponosni smo na njega i mi smo pričali mnogo o tome, promovisali ga, samo da se ne uobrazi, da nastavi tako i da on danas sutra bude uzor nekim novim klincima. To bi bilo odlično. A kako oni reaguju, ti sasvim mali dečaci i devojčice koji se prvi put susreću sa šahom? Šta je njima interesantno? Jel uopšte imaju pažnje dovoljno? Da, interesante su im figure. Uh-huh. Mi recimo onda interesantno im je to pozdravljanje pre same partije. To samo u šahu ima da se pozdrave kao vitezovi i u oči partije. To im je recimo fenomenalno da slažu, da raspoznaju šta je skakač. Neko voli da kaže konj, ali pravi šahista vam nikad neće reći da je to konj, to je skakač. Kao što je ovo lovac, imamo topa i onda oni tako šta pion može da bude, pešak. I onda im je zanimljivo kad čuju da pešak, kada osvoji prostor, to je jedina figura koja može da postane kraljica. Znači, bilo koja druga kad istera do kraja. Tako da, eto, to su za one neke početne faze, jako bitne stvari i deca uživaju u tome. Da, kako da ne, naročito, baš sam malo pre pomenula, da se razvijaju obe hemisfere mozga, i leva i desna, jedna je logička, jedna je kreativna. Koliko to zapravo jeste važno za decu, za kasnije, za neke druge stvari kojima će se baviti? Jako važno, pa zato i pričamo da upravo razvijajući vijuge otvaraju se neki širi pogledi. Mislim, znate kako, mi kad smo bili u Jermeni, da vidite kako oni imaju sekciju, da vidite kako crtaju, kako slikaju. Mm-hmm. Ne, postaju bukvalno umetnici. Znači, to je šah probudio kod njih. Mm-hmm. Jer klinci u tom nekom uzrastu, oni ne znaju čime će se bave. Pa današnji klinci u 15-17 godina, pa ne znaju čime će da se bave. Vrlo često. Ali kad probudite to nešto, taj neki osjećaj kod deteta od 5. 6. 7. godine, verujte mi, pa to su budući naučnici. Ja i volim da se pohvalim, ali ono da mi bacamo težište i gde smo proglasili ovu godinu žena u šahu. To smo radili upravo u Šahovskom savezu Beograda. Želimo da obodrimo dame, naše devojčice, da ih više bude, jer jedva 10% je zastupljeno u svetskom šahu dama, kako u svetskom, tako i u srpskom. A mi želimo da te brojke popravimo i učinit ćemo mnogo akcija u tom pogledu. Jer devojčice su mnogo uspešnije u nekom uzrastu, recimo do 11. 12. godine. Mi smo prošle godine imali prvenstvo Srbije pojedinačno u Novom Sadu. Od 9 zlatnih medalja, koliko je osvojio Beograd. Pričam samo o zlatnim medaljama. 8 su bile devojčice. To je sjajno. I onda se negde malo izgube, posvete se školi, posle toga dolazi srednja škola, na kraju žele da se ostvare i kao roditelji, fakulteti. Su to te prelomne tačke kada se odustaje od šaha i uopšte od tih nekih stvari koje nisu primarne. Jesu, definitivno. Mm-hmm. I onda, srednja, osnovna škola, fakultet. Tako je, više se opredele za to, jer ipak su dame negde istrajnije nego mi muškarci. One mogu da radi 2-3 posla, da bi bio uspešan, moraš ipak malo više da se posvetiš toj nekoj problematici. A mi muški, što kaže, ako se bavimo samo šahom, mi smo u tome i onda smo uspešniji od žena. Pa nije to tako. Mm-hmm. To je tako u praksi, međutim, ako mi uradimo te neke situacije i ovo što planiramo, ih malo obodrimo, nemojte da sumnjate da će i dame, kao što je i FIDE, to je Svetska šahovska federacija, od pre nekoliko godina postoji open konkurencija, gde su izjednačene i muški i ženski, gde mogu ravnopravno da se takmiče i sve više žena se odlučuje da se prijavljuju na te open turnire,
I ja se nadam da ćemo vrlo brzo imati i prvu damu koji će ući među 100 velemajstora na svetskoj rang listi, što kaže onda da vidimo da da ih bude više i da im damo podršku. Da, žene su, ja bar mislim, temeljnije i nekako im vrlo priliči da se bave šahom. Priliči, ali su i nestrpljive. Jel? Tako je. I recimo kad su malo duže partije i tu recimo kad igraju protiv muškaraca, upravo na tome padnu. Mm-hmm. Taj pad koncentracije, da kažemo trenutak dekoncentracije, i recimo kad se uđe neki treći, četvrti sat od meča, tu one u stvari gube tu nit i dešava se da i one neke dobijene partije, to samo ima kod dama, da iskeca u dvojku ako ćemo u fudbalskom žargonu, kod muškaraca to malo ide teže i onda gube te partije, ali ja se nadam da uz ove neke posticaje, uz ove planove koje mi imamo, jednostavno kad ih ima više, kad imate veću bazu, više mogućnosti, mislim da će se i neka iskristalisati, pa da više među ovom našom decom ne pričamo stalno da se sećamo iako su na vrhunske šakiskinje i Nataša Bojković i Alisa Marić. Tako je. Da se setimo kineskinje Xi Un, Maje Čibordanidze, Gruzike, Judit Polgar, Mađarice. Da mi pričamo da upravo među našom decom sede neke nove Alise, pa da vidimo kao što je sad današnja Teodora Injac, da ona bude uzor nekoj deci, da se setimo Ljubojevića i svih ovih Bore Ivkova, da setimo Bobija Fišera, pa upravo među našom decom ovde, ako im damo prostora, sede neki Ljubojevići, neke nove nade i da jednostavno sad su to Inđić, naš Velja Ivić, Robert Markuš, imamo fenomenalne šakiste, mali Luka Budisavljević, ja kažem mali. On ima sad 20 godina, ali pre 3 godine je postao kao najmlađi velemajstor istorije srpskog šaha sa 16 godina i 10 meseci. Svaki. I mi smo ponosni na njega i ta medalja koju on uzeo prošle godine u Meksiku, to je prva medalja koja je stigla prošle godine, to je na svetskom omladinskom prvenstvu. Nakon toga je Suad Atalik, koji je sa turske liste prešao na srpsko, osvojio srebrnu medalju. To je bilo za ove veterane. I na kraju je kruna svega stigla ona zlatna medalja s ekipnog prvenstva u Budvi, gde su naši muškarci, naši momci osvojili zlato, ubedljivo, stalno su odigrali turnir fenomenalno. I to je u stvari temelj ova protekla godina za budućnost srpskog šaha. I ja se radujem i svakoj medalji, ali se radujem i svakom klincu koji se upisao. Da, ja sam bila 2 puta na turnirima kod vas u časopisu Borba i bilo je puno dece kad sam ja bila i bili su veoma skoncentrisani, tihi, ozbiljni, a čini mi se da su osnovci bili. Jednu ozbiljnost sam tako videla kod njih, što ozbiljnost, verovatno... Ozbiljnost, kao mali čovek, znači oni su već formirani. Inače tako. Sa šahistom, pravim šahistom, klincem, nema veze, ako ima i 10 i 12 godina, s njim kad razgovarate, vi razgovarate kao sa odraslim čovjekom. Da. Njihov pristup životu je potpuno drugačiji. Na jedan i potpuno ispravan način. I zato i volim i želim da dam svoj doprinos da što više bude dece koji će da učestvuju u tome, da razvijaju svoje vijuge. Evo treći put da spomenem to i da jednostavno negde pronađu sebe u životu, a šah će im svakako pomoći oko toga. To je poenta ove naše priče. Znam da šahovski turniri jako dugo traju. Satima i po 7 sati, ako se ne varam. Mislimo na partiju. Na partiju, tako da. Je, izvinjavam se. Znam da tada igrači piju vodu i jedu slatkiše. Slatkiše kao hrana za mozak. Padne mu šećer. Padne mu šećer, tako. Koliki je to zapravo napor? Veliki je napor i mnogi se recimo iznenade, baš sam skoro i pričao da je Magnus Carlsen, koji je, ajde da kažem, prva perjanica svetskog šaha i slobodno mogu da kažem da je najbolji šahista svih vremena, da ga ne upoređujem sad sa Fischerom, Petrosjanom, Botvinikom i svim onima koji su iza nas i našim Ljubojevićem. Kilogram i po recimo izgubio za jednu partiju od 5,5-6 sati koja je bila jedna derbi partija. Drugo, velika koncentracija, ono što sam rekao, psihologija. Pa vi vidite nekada recimo šahistu kada se nadvije ovako nad tablom i recimo stavi ruke ovako i bukvalno kao da je u bokserskom žargonu negde u gardu. I stvarno je tako. Znači on prima te udarce, prima udarce, skoncentrisan je i čeka da izađe iz toga. I onda vidite ga recimo da skine te pesnice, da ustane, da prošeta kad se vrati kao novi čovjek ako je pojao neku čokoladicu, pao mu šećer. To je obavezno. Znači da ima recimo čokoladna bananica, čak i banana, nešto od voća. To im je da bude neki sok koji je sladak, voda i to vam je za jednog šahistu. Ne možete da vidite da neko jede sendvič, da neko jede, ne poručio nešto na čačkalicu i tome slično. Za to se nema vremena. I zato recimo i ovi FIDE treneri kad polažu i kad dobijaju licence,
jedan od predmeta koji polažu je prva pomoć i zaštita. Znači, jako je bitno da polože i to, jer može u svemu tome i čovek i da dehidrira, da dođe do nekih neželjenih momenata, jer su velika odricanja i onda mora da imaju položeno i to, da ne daj Bože da mogu da intervenišu, da pomogu nekome pružati prvu pomoć. Ako bi rekao, mi kad posmatramo sa strane, to je bilo kao da dve osobe sede u nekoj laganoj atmosferi, oni razmenjuju tu neke poteze. Pa samo, recimo, samo da sednete sa strane, da ih posmatrate kako se njih dvojica posmatraju. Kako? Naravno. Pa gledaju se, što kaže ono, bukvalno kao preko nišana. Ali oni nisu neprijatelji, oni su protivnici. I sada ima tu, pa recimo, prati njegove pokrete ili gestikulacije, pa ko je pogledao u desno, ovaj odmah tumači da li je to neki potez, da li ga je odveo, ima tu mnogo i varki. Da. A onda se desi, recimo, da ustane, da prošete, ako ima više partija, oni posmatraju partije. Šta se još dešava? Dešava se da, recimo, zakasni na svoju partiju. Možda zamislite sad protivnika, njemu vreme teče. I on ima određeno vreme, recimo 20 minuta, gde može da kasni. I ovaj protivnik već možda i slavi pobedu u glavi. Već je koncepcija otišla u drugom pravcu. On se pojavljuje u 17. 18. minutu i odigrava prvi potez. I to vam je ko šahista. Znači, uvek je neko nadmudrivanje. Zato i kažem, šah je dobar. Može da motiviše, recimo, bolje da se nadmudrujemo sa nekim nego da se fizički tučemo i tome slično. Apsolutno. U ostalim sportovima je taj takmičarski odnos dominantni. Ovde, lepo ste rekli, oni su protivnici, nisu neprijatelji. Upravo tako, pa vi imate i dosta fudbalera koji igraju šah i košarkaša. Ali su na terenu ipak drugačije atmosfere. Pa dobro, druga, ali vidite, recimo, kad se prenosi neka fudbalska utakmica ili košarkaška, ajde da kažem, košarka je čak i dominantna ovih nekoliko godina poslednjih, stalno, recimo, ovaj koji prenosi partiju, reporter i tome slično, priča o nekoj šahovskoj borbi u toku košarkaške ili fudbalske utakmice. Znači, šah je ušao u sve pore. I negde i tako i fudbaleri, recimo, na terenu deluju kao jedna šahovska formacija, da su i to neke figure koje neko pomera sa taktikom i tome slično. I mnogo puta imate finta u šahu, je kad bacite na desnu stranu neko težište i bacite mu u stvari takozvani lažnjak, a na levoj strani u stvari kreirate neku pobedu i stavljate mu na neki način omču ovaj oko vrata. Tako da... Znači, strategije, planiranje, taktike. A da li je mit ili istina da šah podiže koeficijent inteligencije? Ima. Stvarno? I to je sigurno tako. Pa naravno, mislim, samim tim vašim naporima, naprezanjem, da dođete do nekih saznanja, šah vi možete da predvidite, recimo i po 20-30 poteza, neki šahisti znaju celu partiju na pamet. I uvek imate mogućnosti za napredovanje. Beskonačna je mogućnost poteza koje možete da odigrate. Znači, ne postoji da je neko u nekoj knjizi ili da neko u glavi ima sve o šahu. Znači, ne. Uvek ima nešto novo. I on upravo pomaže da vi u tom razmišljanju odlutate u nekom pravcu, pa možda vam šah pomogne, ono što sam i rekao, da napravite vezu sa nekim poslom kojim ćete sutra da se bavite, budete uspešniji, budete kreativniji u krajnjoj liniji. I šah je mnogo pokazao dobrih rezultata u druželjubivosti. Da, recimo, ta prijateljstva šahovska su prijateljstva za čitav život. A velika su odricanja. Vrhunski šahisti, recimo, kad pripremaju partiju, pošto unapred znaju protivnika, on po njemu, znači, skenira sve što je on radio i analizira partiju, gotovo celu partiju koju će odigrati za nekih 3-4 sata. I to, recimo, traje po 2,5-3 sata ta priprema. Onda dođe da odigra s njim partiju, traje 5 sati, završi se to, recimo, pobedi. I njemu je to malo. On uzme laptop, sedne sa strane, otvori i analizira da li je mogu još bolje. I to je, recimo, to traje po 10-12 sati u toku dana. To je sjajno, da. I možda zamislite onda, i sad kad neko kaže, sede, ne rade ništa, još nekad je bilo dozvoljeno da se zapali cigareta. Toga više nema, jel? Ne. U sali ne. Ali vi za svoje vreme, dok vam teče ovaj na satu, vi možete da ga koristite, da odete da zapalite cigaretu. Tamo negde gde je dozvoljeno da se zapali. Da, da. A neki naučnici kažu da mnogi šahovski igrači imaju problema i imaju loše rezultate kada je vazduh zagađen tu gde oni igraju. Je li to istina i da li su uopšte potrebni neki idealni uslovi? Pa dobro, idealni uslovi. Recimo, kod dame traže da bude malo toplija prostorija. Dobro. Znači, čak i kada je... Pa to im je radna temperatura, znači tako im odgovara. Ali malo šahista imate, recimo, da uđe sad u neku prostoriju i leti i da kao ušao je sad u hladno, da je klima uradila svoj deo, apsolutno ne. Neki normalni uslovi, da bude neka normalna temperatura, imate vi šahista koji su u odelu, nosi kravatu tokom čitave partije, a imate i oni koji dođu sa kratkim rukavima i to, ali negde
postoje propisi, kodeks oblačenja, pogotovo na ovim jačim turnirima, da dolaze bukvalno ono što kaže kao gospoda, neću da kažem sa leptir mašnama jer ih ne nose, ali svakako kao gospoda, a to jeste jedna gospodska igra, jedna igra strateška i mislim da i na taj način dajete više na značaju i na lepoti svega onoga što sledi nakon toga. Kažu isto naučnici da šah, odnosno igranje šaha, starije čuvao od Alzheimerove bolesti. Ima i toga i dokazano, da je jednostavno to na snazi. I pravo da vam kažem, evo, došli smo sada kad pričamo već 3-4 neke stvari koje treba promovisati. Baš zato i apostrofiram sve to. Pa ja ću vam izneti na sve to i jedna anketa koja je rađena u svetu, to je na svetskom nivou, da 98% oni koji se bave aktivno šahom nisu počinioci nijednog krivičnog dela. Zanimljivo. I recimo to je stvarno fenomenalan podatak, tako da treba, ono što sam i rekao, da motivišemo, da pričamo više deci, da ih više bude, a svakako u Srbiji ovo što se dešava u protekloj godini i u ove dve pre toga, mogu slobodno da kažem da smo na dobrom putu, da stvaramo dobru bazu, da imamo dobre klince, da ćemo se mi našim klincima ponositi još dugo i da jednostavno ono što volim da kažem, Srbija je jedna velika sila u svetskom šahu. Svi znaju za Jugoslaviju, za Srbiju, svi znaju za Gligorića. Da, kako se uopšte šah nastavio da se kotira kad se raspala Jugoslavija? Tad smo, čini mi se, tako zajednički bili jači nego što smo sada kad smo se odvojili. Bili smo jači, ali šta znači jači? Bili smo jači zato što i Sovjetski savez bio jedna zemlja. Tako je, da. I oni su bili najveća svetska sila u šahu, a Jugoslavija je bila odmah iza Sovjetskog saveza. Pa onda su dolazili neki treći, četvrti. Međutim, raspadom Sovjetskog saveza vi ste dobili jedno 7-8 vrhunskih reprezentacija. I više, ali 7-8 koji igraju na vrhunskom nivou. Da. A onda je i to malo bilo gde su recimo i Jermeni, i Azerbejdžanci, Gruzini, pa i sami Rusi odlazili i potpisivali za druge federacije, kao što danas imamo recimo za našu reprezentaciju, igraju dva Rusa, Sarana i Pretke, koji su među 40 najboljih na svetu, tako smo sa njima dobili na kvalitetu. I jednostavno da crpimo ono što su radili Bora Ivkov, Svetozar Gligorić, Ljubomir Ljubojević, to je bila reprezentacija Sokolov iz onog nekog perioda. I volim da kažem, iako se raspala Jugoslavija, mi imamo u ovom momentu 56 velemajstora u Srbiji. O, lepo. A znate koliko ima Kina? Pa ne. Kina ima 13 miliona šahista. A znate koliko ima velemajstora? Koliko? Ajde da pokušam. A to je pretpostavljam neki mali broj u odnosu na nas. Pa 40. Znači manje moguće nego Srbija, da. To je sjajno, ohrabrujuće za nas, za naše šahiste i možda za one koji će tek postati. Pa dobro, i Kinezi su sada u ekspanziji, drugo, Kinezi su malo bili zatvoreni u nekom periodu, a da bi dolazili do tih velemajstorskih titula, morate da igrate, da stičete rating poene. A nije ni da mi nismo bili zatvoreni dosta dugo. Pa dobro, i jesmo i nismo. Ali dobro, to je svakako i za nas. Naši, pogotovo šahisti iz onog nekog vremena, su i vrhunski stručnjaci koji vode i mnogo reprezentacija. Pa recimo na proteklom, pošto šah nije olimpijski sport, šah ima svoju olimpijadu koja se igra svake dve godine, gde je recimo reprezentacija, mislim da je Tadžikistan, ali neka od tih ruskih zemalja, u koje je Ivan Sokolov bio selektor, osvojila zlatnu medalju. To je bilo potpuno iznenađenje. Da. Znači, na toj olimpijadi, to neko zove svetsko prvenstvo, učestvuje po 180 zemalja. To će ove godine biti u Budimpešti. Ja sam siguran negde da će naši momci da opravdaju, sad imaju veliku obavezu, jer sad svi znaju da igraju sa prvacima Evrope, da će ostvariti dobar uspeh. I ako ne osvojimo neku od medalja, a uvek smo kandidati za medalju, bit ćemo sigurno među prvih 5-6, to apsolutno ne sumnjam. Male su razlike između 3. i 10. To verujte mi da u posljednje dva kola možda se desi čudo. I onda imate međusobni skor i neke koeficijente, a to je manje bitno, a ja navijam za naše dame. I mislim da naše dame ove godine, na čelu sa selektorkom Alisom Marić, imaju velike šanse, bile su na Koponiku sada na pripremama, malo što kaže takozvane visinske pripreme, da se nadišu svežeg vazduha. Sad kad su sišle dole, ma kako, ja ne vidim ko može da im bude prepreka. I nadam se potajno da možemo da dođemo bar do bronzane medalje i da bi to značio, ono što sam i rekao, temelj i jednostavno za jedan prosperitet ženskog šaha u Srbiji. Andrija, znamo da Nemačka, Francuska, Sjedinjene Američke Države mnogo ulažu u šah.
Da li naši šahisti imaju neku vrstu financijske podrške? Nije nevažno. Imaju, naravno da imaju i od države i sve ovo sa što je urađeno i mislim da i pre toga je bilo dobro, ali sad s ovom medaljom je stiglo mnogo bolje, da je lično predsednik je svojim autoritetom uticao Ministarstvo sporta sa određenim sredstvima i mislim da za budućnost srpskog šaha, bar u naredne 2-3 godine, apsolutno ne treba da brinemo i da su stigli ti, ajde ih nazovemo podsticaji, da su stigle nagrade za medalju i onda kad imate sve to, što kaže na jednoj strani, imate sada sigurno desetak vrhunskih šahista u Srbiji koji su na rating listi, koji pretenduju da budu u ovoj reprezentaciji. Nekada je to bilo, kada zove neko za reprezentaciju, njega muka uhvati, ali mora. Sada se oni takmiče i žele da budu deo reprezentacije, a to je ono što i tim u Šahovskom savezu Srbije i mi, naravno, kao vodeći savez, Šahovski savez Beograda, volimo da uvek damo i prednost i značaj i da napravimo one preduslove dobrom atmosferom i stručnim radom da jednostavno i šahisti, šta njima preostaje ako mi kao menadžeri njima omogućimo dobre uslove? Samo da uspiju. Samo da se dobro takmiče, da uživaju u tome i da naprave dobar rezultat. Sve proističe iz toga. Nije dovoljno da su oni dobri, a da mi ne valjamo u savezu. Dakle. Znači to mora da bude jedan spoj. Mi smo definitivno uspeli u tome i samo nam je nebo granica. To volim da čujem. Inače, Andrija, znam da planirate jedan turnir u vozu. Zašto voz? Koji voz? Pa ja vidim da ste vi odlično informisani. Neću da kažem dobro, nego odlično informisani. Mi smo već napravili jednu dobru priču pre par meseci u našem Sokolu. Napravili smo najbrži šah u najbržem vozu. Napravili smo meč između Beograda i Novog Sada. Da još jednom podvučemo da su Novi Sad i Beograd mnogo bliži nego što neki misle, ali svakako poslali dobre poruke i šahovske, i turističke, i za Srbija voz, i za sve ono što je proisteklo iz toga. Rezultat nije bio bitan. Naravno, da je Beograd pobedio, ja bih vam rekao da je Beograd pobedio. Svakako razumela sam poruku. Ali išli smo i direktan prenos na jednoj sportskoj televiziji i pravo da vam kažem, puno mi srce. Mnogo klinaca se posle toga javilo da žele da se oprobaju u ovoj plemenitoj veštini, što je bila i poenta naše priče. Da i na taj zanimljiv način, jer prvi put smo radili neki prenos iz voza. Ne znate vi ni kako to funkcioniše, ali su bile dobre ekipe i ono što ćemo uraditi u narednih meseci po dva, to je da bude jedan pozivni turnir samo za medije, da idemo u voz, ali ovog puta ne u Sokola, to smo radili u Sokolu, znamo kako funkcioniše. Idemo u jednu od ovih pet kompozicija koje smo kupili od naših kineskih prijatelja, da jednostavno i na taj način afirmišemo i same kompozicije i samo putovanje do Čačka, pa možda uz onu čorbinu pesmu Zadnji voz za Čačak, put je veoma dugačak, da napravimo i ovu šakovsku priču, da se družimo i da mi kao mediji svako u svom delu isprati dobru priču, pošljemo dobre poruke, ali prevashodno da se dobro družimo i da uživamo u ovoj plemenitoj igri. I kad se očekuje taj voz i turnir u voz? Pa ako ga ne realizujemo, recimo do početka jula, ostavljamo ga za sredinu septembra i eto, nije to tako daleko, već pripreme teku u veliko razgovori, jer šta je poenta? Poenta da voz prvo treba da bude pušten u pogon. Znači da ide ta prva linija. Bože zdravlja, predsednik će verovatno to sa svojom ekipom da uradi. S obzirom to da jako voliš šah. Da on bude prvi putnik, a onda ćemo mi odmah nakon toga, što kaže već bukvalno sutradan, da realizujemo ovu našu šahovsku priču. Imali ste jednu sjajnu ideju koja nažalost nije zaživela, da se turnir jedan organizuje u kapadokijskim balonima. Pre za Kapadokiju da kažem da ovo što ćemo raditi u ovom vozu neće biti redovan šah. Dobro, napravit ćemo nešto što do sada nije viđeno. A to je? A to je da ćemo raditi šah u parovima. Biće mešoviti parovi. To u šahu ne postoji. Znam da ne postoji. Znači, za jednom tablom će sedati dama i, da kažemo, jedan muškarac i igraće na izmenično poteze. Prvi turnir takvog tipa kod nas. Kod nas 100% prvi. Prvi želimo i na taj način da malo još učinimo taj šah zanimljivije. Dobro. I sad me nema dogovora između saigrača. Dobro, ali sad me zanima kako će se ti parovi formirati. Ko će s kim da igra, kako se biraju parovi? To će biti slobodan izbor. Znači svaka ekipa, svaki medij koji bude učestvovao je njima na izboru koga će da angažuje i ko će da igra za njih. Može da se angažuje i neki velemajstor. Zašto da ne? Pa i time pokazuje to ozbiljnost svoje ekipe. A na kraju krajeva ja vrlo razmišljam da dovedem neku velemajstorku iz inostranstva da odigra za moju ekipu,
to će biti ekipa borbe. Mislim da će najveći derbi tu da bude u stvari borba i novosti. Borba i novosti. Iako smo mi veliki prijatelji, mi ćemo se pozdraviti pre i nakon partije. I naravno, bolji neka pobedi, pa neka to bude borba. I pre neki dan ste se malo igrali ovde u prostorima borbe, Bilo je fenomenalno, ali ovo što smo još ispustili vezano za Kapadokiju i za balone, to je bila ideja. Ja se nadam da će u nekom narednom periodu, čujem da i ove godine planiraju da dođu baloni. Loši su vremenski uslovi bili prošle godine. Nismo uspeli da realizujemo, teli smo tih pet balona, da instaliramo pet šahovskih partija i da igramo jedan turnir. To bi znači učestvovalo 10 ljudi i pet sudija. Svaki balon bi imao svog sudiju i da vidimo na koji način bi to funkcionisalo. Nismo uspeli o tome, ali imamo u glavi za realizaciju i mislim da bi to bio jedan od načina da privučemo još atrakcija. Više. Pa atrakcija. Sve što radimo mi, to je atrakcija. Dobre, ali atrakcija u odličnom pravcu i mislim da i na taj način vrlo doprinosimo da se ova šahovska igra više populariše, da više pričamo o njoj, više u medijima da pričamo i jako je važno da i vi iz novosti prenosite ove dobre vibracije i ovo što radimo, a ovaj meč koji je bio, to je humanitarna biznis liga u šahu, naravno i sredstva koje smo prikupili za malog diva i za ambulantu u Orahovcu, da ono što im je najneophodnije da možemo da im priuštimo. Jednostavno to bude jedan od turnira u nizu, a svakako i vaša ekipa koja je učestvovala, koja je bila sastavljena isključivo od radnika Večernjih novosti, znači od novinara, pravo da vam kažem, dobro ste vi mečeve tamo prikazivali. Niste možda imali sreće u nekim završnicama, ali su bili prošli. Pa nismo. Mi smo bili recimo osmi, iako to nije toliko bitno. Mi smo više bili sa damama zastupljeni, ali svakako ono što je bilo poenta svega toga je druženje. Druženje i to su ono što se rekao, druženje za čitav život i da jednostavno evo već kad sam dolazio ovde u studio, već ovi vaši pitaju kada ćemo novi meč, kada tako ćemo je. Novo druženje. Tako smo to je poenta, očekali, to je poenta ove priče koje mi radimo, a onda što kaže i napraviti neki rezultat, zašto da ne, pa da po neki pehar, ako ništa radit ćemo mi sami neke pehare, pa ćemo da zahvaljujemo jednim drugima. Ne može da škodi. Tako je. Andrija, znam da Šahovski savez Beograda postoji od 1957. godine. To je, pa još malo, pa 100 godina, 70, tako? Skoro 70. Pa, koliko je to? 67 godina? 67 godina. Jel planirate neki jubilej za 70? Kažu da je prvih 67 godina teško. Jel? Posle sve ide lakše. Planiramo, tako je, 15. juna ćemo obeležiti 67 godina postojanja. I ovog puta će to biti malo specifično, to ćemo raditi sa Patrijaršijom, pošto oni svake godine u tom nekom periodu imaju nadi cigali druženja. To više bude kao ne samo šahovska, nego sportska olimpijada, dobro, gde dolaze deca iz čitavog regiona, naravno najviše iz Srbije, i bude Patrijarh, znači bude sve ono što bude lepo. Ovo je tu prikazano sa roditeljima, sa puno posetilaca. Bude sa blagoslovom. Tako je. Ove godine je šah primarni sport. Znači, mi smo domaćini i to se dešava. Možda zamislite kad su zakazali i kad su mi javili, Andrija, radit ćemo ono naše druženje 15. juna. Mislim, šta sam mogao da kažem na to, nego da pristanem na to. Tako je. To nam se sve pokazalo kao dobar pravac i mi ćemo eto, na toj manifestaciji obeležiti i postojanje Šahovskog saveza Beograda, zahvaliti se svim prijateljima koji su nam pomagali tokom čitave prošle godine, najboljim šahistima među nama, nagraditi one najmlađe i napraviti ono što sam i rekao, još jedan put, još jedan temelj za budućnost beogradskog šaha. Jer mi želimo da budemo lokomotiva srpskog šaha, ali ne bilo koja lokomotiva. Mi želimo da budemo soko srpskog šaha i nemojte da sumnjate da ćemo mi to i ostvariti. Pa ne sumnjamo, s obzirom na to da se dugo poznajemo i da pratimo i te rezultate koje postižete, uopšte ne sumnjamo da će tako biti. Nego, valila bih sada po ovoj postavci jedan savet za moj potez. Za potez? Da. Najbolje, pošto igrate protiv mene, da mi pružite ruku i da ponudite remi. To je najbolji potez i onda se kao pravi vitezovi pozdravimo. Pozdravimo kao da ništa nije bilo. Od te pobjede da pobedite mene u šahovskoj partiji nemate ništa. Ovako imate za druga prijatelja i rado viđenog gosta. Ja se slažem. Ali ja bih volao nešto da poklonim. Ako smo samo izvolite, naravno, da. Pošto mi u šahovskom svetu, mi volimo da poklonimo neke figure i uvek imamo neku priču vezanu za svaku figuru. Vaša televizija, vaš podcast i sve ovo što radite u Večernjim novostima je nešto što je na početku. Jest. Svaki početak je težak.
ovo je jedna figura, neko kaže pijun, a to je pešak, to je figura koja najviše trpi u šahu, koja je nekad i podcenjena i žrtvovana i svemu tome što ide, ali jedina figura koja kad istera do kraja može da postane kraljica. Ja vam želim da u ovome što radite, u novostima postanete kraljice, budete kruna naše i novinarstva i hvala svega onoga što radite. Andrija. Evo to je ova figura. Mi ćemo tako čuvati. Je. Tako je. Dok ne postane kraljica, a onda neka brinu drugi o njoj. Neka brinu drugi, tako je. Mi ćemo je dovesti do kraljice. Tako je. A druga figura je, pošto mi u našem svetu ne kažemo da je nešto valja i da je dobro. Dobro. Nego kad je baš tako kako pričam, mi kažemo da je top. Mm-hmm. Vaša emisija je top i ja vam poklanjam jedno topa. E, sjajno. Šahovskog saveza Beograda. Sjajno. I da ostanete, da ostanete takvi. Hvala mnogo, Andrija, i hvala mnogo na razgovoru i na prilici da malo govorimo o šahu temeljnije kako bismo nekoga možda i zainteresovali za ovu vitešku veštinu, kako ste vi rekli na početku našeg razgovora. I ne samo da je ovo jedna sportska disciplina, ovo je mnogo više od toga, ako nas unapređuje, čini mi se to onda više od sporta. Više od igre, što bi se reklo. Upravo tako i hvala vama i na ovoj emisiji. Ja sam uživao, brzo nam je prošlo ovo vreme. Proletelo. Nadam se da je ovo jedno u nizu koji ćemo raditi u narednom periodu. Da se družimo na Adi, da se družimo za vidovdanski turnir. Radit ćemo ovdje vidovdanski turnir i da idemo ka trofeju Beograda i neke nove pobjede. I hvala još jednom na tome i pozdrav za sve vaše gledalci, naravno za kompletnu ekipu. To vaši gledalci ne vide do ovdje iza kamera vrvi kao u košnici, da ovdje ima mnogo vrednih ljudi. Tako ja ih pozdravljam sve. Hvala vam na svemu. Hvala još jednom što ste bili gost studija Novosti u podcastu Mislim da je važno. Bio je gospodin Andrija Jorgić, predsjednik Šahovskog saveza Beograda i direktor časopisa Borba. Poručio vam je da igrate šah. Prijatno.